Radio Beograd, prvi program. Slušat ćete originalni audio zapis iz Tonskog arhiva Radio Beograda. Govori Mihovil Logar. Snimljeno 1982. godine. Prvo veče Beogradskih muzičkih svetkovina je vaše, profesore Logar. Da vam najprej čestitam u ime prvog programa i emisije Susretanje. Hvala lepa. Ste zadovoljni? Jako zadovoljna, neočekivano. Da li bilo teško postati i biti Logar? Pa ne je bilo teško, to je išlo glatko, to je išlo nekako sam naročenim pod sretnom zvezdom, bih rekao. I nije optimizam to, nego to je vedrina moja koja nastane posle svršenog jednog lepog dela, makar za klavir, za violinu, makar za orkestra. Uvijek kako mi zvuči lepo, ja sam radostan i glavim van, car osmehom. Svi kažu, još te veseloga, nije se optimista, nije, nego svršio posao. A otkud toliko muzičkih vedrina kod vas? Pa, ja, vidite našto, naša familija je 4 vekova, možda više 5 vekova, samo muzikanti. Sve muzikanti, sve muzikanti. To stava ispoljilo kod u meni. Inače su bili u dirigenti za vreme Austro-Ugarske u Beću, u dirigenti u nekim gradovima, tako, svirači po kafanama, svašta se to odrodilo. Jel vi živite, profesore Logar, jedan ili paralelno dva života? A koji drugi? Muzički. A da, samo jedan, samo taj muzički. Samo muzički. Mnogo stvari sam da postavio u životu, možda će biti žao jedan put. U stvari će 80 godina, kad budem imao 100 godina ću reći što nisam u to vreme potrebio za... Šta bi? Sve erotiku neku. Moa, vrlo važno. To je kratko trajno, a muzika je veći tamo.